Kada se neko iz grada vrati na selo, onda je to priča koju beležimo ne često, ali iz vremena na vreme. Ali kada neko sa sela pređe u drugo selo, onda to zahteva i objašnjenje. Sve se dešava na padinama Zlatibora. Nikolija i Milija Ivanović su se pre izvjesnog vremena iz Bele zemlje gde su živjeli preselili na imanje Nikolinih roditelja u Krivu reku kako se domaćinstvo ne bi ugasilo. Oni su zapravo tu dolazili često, pomagali starima, ali su posle njihove smrti rešili da se vrate za stalno. U pitanju nije bilo samo domaćinstvo kao imovina, već i briga za određen broj životinja. Sad imamo 6 krava i imamo 28 ovaca difranc sorte, umatičene su. Umatičene su nam i krave. I tako, uglavnom mleko predajemo, mlekari u Krivoj reci, naša Zlatka, i tu smo od početka, od osnivanja mlekare, bili smo im neka podrška. U početku su Ivanovići samo nastavili da rade oko domaćinstva i oko krava, ono uobičajeno, ali se vremenom broj životinja malo uvećao, jer su željom Milije ušli i u ovčarstvo, a vreme ide, stižu godine i njih, pa je neizbežno bilo da čujemo kako stižu da isposluju sve i oko krava i oko ovaca. Prvo smo kupili 10 dviski, i onda smo posle od naših ovaca, tako da smo došli do ovog broja. Pa lako radnije nam je to. Znate, ovcama možemo da ih zatvorimo u neki deo dvorišta, bašče gde je pregrađeno, da im se stavi i sena i vode, možemo da odemo negde. Od krava ne možemo da mrdnemo nigde. Nije lako ni jedno ni drugo iz razloga što smo mi samo u tom domaćinstvu radimo to. Deca imaju svoje porodice, svoje obaveze i oni su zaposleni. Dolaze oni u ispomoć kad treba nešto, ali uglavnom smo mi tu. I nije lako nikome, ne samo nama, nikome. Velike su to obaveze. Mi ustajemo poprilično rano. Ne znam sad koliko je rano, ustajemo u 6. I idemo u štalu. Zna se njegov deo posla, moj deo posla. I to radimo i Boga mi budemo jedno 2 sata van kuće dok to sve namirimo ujutru. Kad to namirimo, onda idemo. Ako su stoka na ispaši, onda teramo. Jedno ovce, jedno krave. I zatvaramo u čobanice, u livade gde treba. Onda se vraćamo. Ako je neki radni period, ako se u malinama radi, onda ili se vezuju, ili se seku, ili se beru, ili evo sad ste došli u vreme kada se skidaju stare maline, čisti se malinjak. Ovo je malina, kaže Glamet, kaže ona, mislim, oko nje ima dosta posla. Posla ima dosta, počne se među oko februara, kad se ukaže lepo vreme, da se vežu, razumiješ me, tad se povežu, pa se onda poseču ove što su ostale koje nisu vezane, kad se to uradi, ima tu i prskanja 6-7 puta dok dođe do završetka berbe. Da je pripremi, znači mora se staviti stajsko đubre, bez stajskog đubreta ne može ništa da funkcioniše. Stavlja se i veštak da potpomogne, ali glavno je stajsko. I tako da kažem, ima se to, evo mi smo sad kažem te oposekli, pre mjesec dana su nam posekle neke žene, platili smo, nismo mi mogli. I povadle se, ali nisu mogli da stignu da ovo iznesu. Pa ćemo vidjeti, jer ako budemo mogli mi, iznećemo mi, jer će one, nije bitno. I kad to uradimo, onda ćemo još da dignemo da bi izvuko stajsko đubre. I kad izvučem stajsko đubre, onda ću vidjeti ako isto budem stigao pre toga, onda bi između isfrezerovo malo tu zemlju da bi je pripremio za iduću godinu. I onda preprskam i onda skinemo svu kanapu i i onda ima panu i tako da čekaju do februara mjeseca. Gospodin Milija je ranije imao malinu i ima dosta iskustva u ovoj proizvodnji. Posla ima oko malina, ali poslednjih godina ima i koristi. Uostalom, kao i u svakom voću, neke godine samo za troškove, a ove godine od maline moglo i da se lepo zaradi. Bilo je dobro, ja ne mogu da kažem, mi smo imali malinu, možda u danom okrugu nije imalo bolje maline, ali mora da joj se priđe, imamo navodnjavanje kap po kap, to nas je najviše spasilo. I to kažem ti, jer mora da toga, dobra cena je bila dobra, nije loša, kaj, može još i bolje, može sve bolje. Imali smo 3 tone sa 20 ari. Mi zadovoljni smo, mora da se rade, evo vidite sad kakve su one, to su madari da nema dalje, ima po 3 metra u vis. Razumiješ me? Znači mora da bude da joj se radi, glatki, lepi.
Sa druge strane, suša je uzela danak u biljnoj proizvodnji koja služi kao hrana za stoku, pa će tu morati da se dokupljuje ponešto. Kao i uvek na selu, presipa se iz jedne u drugu proizvodnju, ali ljudi su zadovoljni kada ima odakle. Inače, kada je ovčarstvo u pitanju, trenutni broj ovaca je više nego optimalan, pa se sada i ne trude da šire stado, već samo da ga zanavljaju dobrim podmlatkom, a sve ostalo ide u prodaju. Ovo je previše za naše potrebe. Znači, to što ima kad se izjagnje ovce, što nama treba mi ili ostavimo za podmladak, a uglavnom ovo prodajemo ostala jagnjad. Tako da obnavljamo stado, da uvek imamo mlade ovce. Kad bih vam rekla da je to idealno, da sam prezadovoljna, ne, nije tako. Nije tako. To nije neka cena ekstra jagnjadi, sad je malo cena povećana, ali iz razloga što sad ima manje jagnjadi. A šta znam? Ali opet kažem, to nam je lako radnije i jagnje uvek možemo da prodamo. Mi smo za Vaskrs imali veću količinu zato što nam se jagnjale ovce u januaru i tad je bila cena 230 dinara. A sada je 320, tako nešto. Na 300 dinara može nešto i da ostane kada se odbiju ulaganja i rad, a sa 230 je puko pokrivanje troškova. Međutim, cena na tržištu nije jedina vajda za ovčara. Ima i ta od države te subvencije, imamo 7000 po ovci, ima 2000 po jagnjetu ako dajemo klanici, 10 komada pa naviše, manje ne može. I tako eto, pa šta znam, nešto mora se raditi. Mi smo navikli da radimo, kažem, od uvek se radilo tako, šta znam. S obzirom da smo ja i suprug u penziji, oba dvoje, ali eto, to nam je neka radna terapija. Jedno je sigurno, ovo domaćinstvo se neće ugasiti. Garancija za to su osim Nikolije i Milije i njihova deca. Možda se neće baviti u ovoj meri stočarstvom, možda će nečega i da se odreknu, ali će ova kuća nastaviti život. Zbog povratka u Krivu reku, Ivanovići se nikada nisu pokajali. Ako radiš pametno, možda imaš. Ako ne radiš, neš da radiš, onda džaba je to. Potegnem oba dvoje, ali možda malo više ja. Znaš, ali oba dvoje potegnem, ne može čovjek da kaže da zna, ona njen posao, ja moj, ali posto opet s udružima, pa pomognem ono ko je zatajao u tom momentu. Vrlo sam zadovoljna. Znate što, iz razloga, što ja i moj suprug Milija, tako, imamo skladan život. Ne mučimo se, ne preterujemo u nekom radu, ne znam koliko, a već je neke radove mi platimo. To da nam se uradi, a zadovoljna sam, deca su nam, Bogu hvala, zdrava, prava, imaju svoje porodice, imamo unučad, zetove, mi imamo kćeri. I ovo što mi uradimo, mi smo lepo uradimo, dobro nam je, nama je dobro.